Očekujem da odgovore negativno, očekujem da kažu da su oni sposobni da obavljaju svoje dužnosti, ali njihovo ponašanje, ponašanje KFOR-a je neuporedivo korektnije nego mnogih zapadnih vlada. Oni se ponašaju za sada u skladu sa rezolucijom 1244, svojim ovlašćenjima, oni imaju pravo i obavezu da nam pruže odgovor i oni to tretiraju na ozbiljan i odgovoran način. Za razliku od svih drugih. Koji bih mogao pitati, kakve vi veze imate sa tim? Ali ne vredi, šta god da radite, to je i danas Ilham Alijev mi je rekao nekoliko puta, kaže, kad god pomisliš da se oslanjaš na međunarodno pravo, samo treba da znaš, Aleksandre, da je to pravo za nas male. I mi ćemo uvijek da se pozivamo na to. Malo. U zagradi. A za nas jedino postojeće međunarodno javno pravo. Za ove druge, pa to ne postoji. Nikad nije ni postojalo. Niti će da postoji. Za njih postoji samo pravo jačeg. Oni su jači od nas i misle da mogu da diktiraju uslove. Možete do nekog trenutka. Znate, možete vi da kažete pištolju slepočicu napusti stan. Napustit ću stan. Pištolju slepočicu napusti kola. Napustit ću. A pištolju slepočicu ubit ću ti dete. E, izvini, ubij me. Tući ću se i borit ću se do poslednjeg sekunda. Ne dam ti da mi ubiješ dete. E, to vam je ta situacija. Znate, kad vas doteraju do kraja, kad vas sateraju u ćošak, nemate vi više šta da izgubite.